Radovi na uređenju česme na uglu ulica Jana Sikora i Partizanske u Staroj Pazovi koji su počeli prošle nedelje izazivaju veliko interesovanje meštana jer navika je kod mnogih da i u današnje vreme dolaze po vodu u kertes. Na ovom mestu u Kertezu u Staroj Pazovi prvi arteški bunar izbušen je 1938. godine i po priči meštana to se radilo od sredstava koja su prikupljena od pijačarine. To je bilo na točak. To se sećam, to sam bio mali kad je to, mi smo se sigrali onda. I onda tu bilo je točak i unutra dve pumpe. 1956. godine bunar je izbušen na dubini od 474 metra. Kako sam čuo, ova voda naša u Krcisu, da je ravna skoro prolom vodi. Jedino što ima nešto više, mislim, sumpora. Čini mi se, bar moje mišljenje je da je zdravija. Zdravija, pitkija nego ova gradska. Veći deo planiranog je urađen, kažu u mesnoj zajednici Stara Pazova, i kompletni radovi bi trebalo da budu završeni ovih dana, samo da se stabilizuju vremenske prilike. Sušili smo prošli hidrofor što je tu stajao i smetao je u pešačkom prelazu i kupili smo hidropak koji će biti ugrađen u česmu samu. Radove finansira mesna zajednica i pomaže nam Rotary klub. Česma će biti originalna kao što je sada, bit će funkcionalna kao što sada nije trenutno i izgledat će isto kao česma na centru Stare Pazove koju smo mi sami obnovili. Rotary klub Stara Pazova će obnoviti fasadu česme, a ostale radove u iznosu od oko 600.000 dinara finansira mesna zajednica. Urađena je priprema, kompletan beton je izlupan, do zemlje se došlo, nasuta je taj šljunak i radit će se behaton. Znači na to će doći behaton i dva parking mesta. Također je u planu postavljanje 4 ležeća policajca zbog bezbednosti na ovoj raskrsnici koja je veoma frekventna. A kada ponovo krene voda u Kertezu, kažu stanovnici okolnih ulica, trebalo bi je koristiti racionalno jer za njih predstavlja veliko blago.